Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje još jedno izdanje emisije Srbija online. Ja sam Snežana Nena Sokić i družimo se danas do 17 časova ovog četvrtka. Kao što obično najavljujemo u emisijama koje su nam pred kraj radne nedelje, obično najavljujemo neke lepe kulturne događaje, klasične koncerte, finu muziku, pozorišne predstave. Tim povodom imam čast i priliku da ugostim gospodina Zorana Brankovića, to je Zorana R. Brankovića, koji će imati svoj koncert na Kolarcu, sad za koji dan, 24. septembra. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Malo bacam pogled ovde na plakat. Dakle, Zoran Branković i kamerni orkestar. Vi ste neko koji je do 84. godine bio u rock grupama. Potpisala sam vas kao kompozitora, aranžera, gitaristu i vokalnog solistu. Ko ste vi najviše? Kao ko od ove četvorice se najbolje predstavljate i osjećate? Ja sam muzičar. Muzičar, to je to. Da. To je sve u jednom, četiri u jedan. Moj put je muzika, glas koji me vodi od detinjstva je glas muzike, tako da... E sad imamo vas, muzičar. Nekako da kažemo, taj početak koji je vezan za rock'n'roll, kako kažu mladost, ludost, je li tako? I bilo vrlo uspešno. Tako. I bilo je lepo i tad je bilo to vreme. To je sjajno. I onda sad nekako taj neki put se malo menjao. Tako je. Moja znatiželja me usmeravala u raznim pravcima i onda sam ja sarađivao sa raznim muzičarima iz raznih zemalja, putovao po planeti, to je bilo sjajno iskustvo. I gde ste se nekako najlepše osjećali? Najlepše u Srbiji, pa zato sam ovde, ali hoću da vam kažem da je vrlo interesantno da je muzika jezik sporazumevanja. Da, univerzalni svetski jezik. Najlepši i najlakši. I tu kad se nađe u muzičari ne treba ni jedna reč da se upotrebi, jednostavno to funkcioniše. Vi se sporazumevate preko akorda? Da, preko tonova. Da. E sad kad kažemo Zoran R. Branković i kamerni orkestar, Lefterija se zove koncert, je li tako? Tako je. I CD koji je i CD koji je ovde sa nama, njega da ne zaboravimo, da predstavimo i da pokažemo gledocima. Koji je to sad žanr? Mislim, znam čim je kamerni orkestar u pitanju, ali ajde da nam malo predstavite. Dodiruje klasiku, za mešateljstvo mnogo pravaca. Ja sam hteo sa tom muzikom, pazite, to je instrumentalna muzika, znači nema teksta. To je veliki problem, jer neko me je pitao, izvinite, a ko to sluša? Ja sam rekao, niko. Ali to je, šta hoću da vam kažem, to je za mešateljstvo i naše tradicionalne muzike i svih uticaja stranih muzika, odnosno i stranih zemalja. Znači, imali smo uticaj i Mediterana, i Arabije, i Vizantije, ranije i tako dalje. Znači, to je nešto što je nastavak mog kreativnog rada, jer ja sam prvi put nastupio sa instrumentalnom muzikom u mjuziklu Sin Fronteras, koji je bio u Savo centru. A to sam htjela da vam kažem, to meni sve nekako liči i podsjeća me na filmsku muziku. Može i tako da se tretira. Može, kao pozorišna, kao filmska, kao... To je obična muzika bez vokala. Muzika za se, tako je. Recite mi nešto malo, ili možemo malo da mešamo teme? Izvoli. Vašu biografiju, istorijat i naravno ovaj koncert, njega ćemo najavljivati toko razgovora non-stop, nego prosto moram da vas pitan kako je bilo biti u Odžili. Dobro, ja sam bio saradnik u Odžile, zaista, i to je bilo... neko vreme, 92. treće, četvrte godine. Eto, to su te tri godine. Kasnije smo sarađivali tako što sam ja bio gost kod njih. Ali biste vi za sebe mogli da kažete da ste vi sad nekako sazreli u tom muzičkom smislu? Da vam kažem, sazrevanje je pojam koji, znate, i dete raste, pa onda kažem sve je zrelije. Sad, zavisi u kom kontekstu zrelost. Svakako da imam dovoljno decenija da mogu da kažem da me srećom i zdravljem dočekala ta neka zrelost gde mogu da učim i da dajem. Jer nema ništa bez ulaganja u sebe. Koliko ulažete, toliko ste bliski izvoru koji vam daje svu tu energiju i svu tu lepotu komponovanja i izražavanja kroz muziku. Kada kažemo kompozitor, aranžer,
gitarista i vokalni solista, znači sve ono negde što vi zamislite, osetite, zapravo možete sve stvari sami da ostvarite. Pa mogu, ja i sam radim tako ponekad. Uhvatim gitaru i pozovu me ljudi. Da, pozovu me ljudi, pošto svašta znam, od klasike, jazz standarda, evergreena, ju nostalgija i tako dalje. Radim i to uživam, tu se opuštam, a i ljudi da vide da sam živ i zdrav. Ali ovo što je ozbiljno, čime se ozbiljno bavim, što ne donosi nikakav prihod, nego samo ljubav i poštovanje, to je neka druga sfera i ja sam ceo život želeo da ostavljam tragove. Tako da, ovo kad ste najavili vokalni solista, bio sam stvarno sjajan vokalni solista u grupi Vatra i u krvnoj grupi. Tu sam izvlačio, boga mi, ozbiljne tonove, tako da je to bilo i više nego C. Onako na malo, na metal. da, to je bio, kako da vam kažem, hard rock. Hard rock. Da, malo smo zašli kad se pojavilo White Snake i šta ja znam, Coverdal, ja sam mnogo volao da pevam Davida Coverdala, njegov stil sam obožavao i eto, tu sam negde stao. Stao sam sa rock'n'rollom kad su se pojavili AC/DC. Ja sam rekao, neću, ne mogu da se deram više i to. Dobro, oni su zaista specifični. Da, da, jeste, to je bilo. Ali to je, pazite, to je posle mnogo godina prešlo u dead metal, tako da to tek nisam mogao da... Bile su to turneje, bili su to festivali, zaista bogat... Kao aranžer, da, postavili ste mi pitanje, kao aranžer, da, radio sam, na Budvi sam osvojio za onu pesmicu Rane od grupe Zana, tu sam radio aranžman i odsvirao gitare. Onda sam za poslednju pesmu posvećenu Marini Tucaković takođe uradio aranžman i odsvirao gitare, Alhemičar, da. Ono sam radio... Muzika Beograda. Muzika Beograda. To sam okupio sve... To je posebno važno. Sve muzičare koji su tretirali Beograd. Znate, Vojkan Borisavić, Vata Kovač, Bajaga i tako dalje, Boba Stefanović. Sve sam na jednom disku i to je jedini... Tad sam imao neku moju mini firmicu i sve sam ih... smestio na taj jedan disk i to je jedan jedini koji sam objavio u mojoj knjizi. Ali eto, to je nešto da imate na jednom mestu svu muziku o Beogradu. To je lepo. Sad, kada pričamo o disku, evo već nam je tu i to novo izdanje koje sam pokazala malo pre našim dragim gledocima, ali ajdete sad vi malo da nam predstavite ko vam je pomogao, ko je radio sa vama, kome treba da se zahvalimo. Pa, gde može da se nađe? Sam sam radio i partiture i štimove za sve muzičare i to je rad od preko 3 godine. Da, vrlo ozbiljno. Da nije ovo isto beba korone, ovaj CD? Imam ozbiljno, pa da vam kažem nešto. Ja sam i objavio i treću knjigu, to je Solunac, gde su notni zapisi za dug gitara koje sam radio sa Reljom Turudićem. I to je u ediciji o Velikom ratu koju je objavio RTS i Prometej. I to je poslednja ta knjiga, to je sjajno što smo zatvorili celu tu ediciju sa tom knjigom. Onda, za ovaj konkretno album su mi dosta pomogli ljudi, savršeni muzičari, znači Branko Simić koji je prva violina u Filharmoniji u Lihtenštajnu, a radi isto, on je doktor violine i viole. Radi u Švajcarskoj, Nenad Marinković, oboa, kako da vam kažem, tu su zaista sjajni, Milija Branković, on je svirao violu, Vera Ogrizović, profesorka na Akademiji za klasičnu gitaru, Angelina Živković, violončelo, i sad Stevan i Aleksa Milijanović, sjajni muzičari, oni su džezeri, Jovan Milovanović koji je završio Berkeley, završio je za raspis za orkestraciju Big Benda, onda nekog da ne izostavim, ne valja. Šta da pogledate? Ne, u principu to je, e sad kamerni orkestar ima 15 muzičara i to će biti zaista, kompletna je gudačka sekcija od duvačkih instrumenta, fagot, oboa, flauta i engleski rog, onda klavir.
kontrabas. Ne znam da sam ikada slušala rog. Engleski rog. Samo odličan, da, odličan prijedlog. A zove se engleski rog, to je vrlo čudno. Zato što engel je u stvari, kako da vam kažem, engel je ugao, je tako, na engleskom. I onda su sve to nazvali engel. To je u stvari francuski instrument. 24. septembar u 20 časova, Kolarčeva zadužbina. Da li karte imaju da se kupe negde? Karte se mogu nabaviti na blagajni Kolarčeve zadužbine i online tickets RS. Znači ja... Kako ide prodaja? Su zainteresovani? Ne znam. Ne znam. Nemam vremena za to. A je li imate probe? I kako da ne? Koliko puta? Kako? Pa evo, radimo po segmentima. Znači, gudači rade, odvojeno duvači i tako dalje, ali svi slušaju... Ali to je ozbiljan koncert. Vrlo. Da. Koliko će trajati, jeste rekli? Sat i pet minuta. Sat i pet minuta. Sa mojim kratkim govorom. Divno. Da bi opisao šta je to. Pozivamo sve one koje žele da uživaju u kvalitetnoj pravoj muzici. Od nekog sa bogatim iskustvom i divljom mladalačkom muzičkom prošlošću. Hvala. U jednim zrelim tonovima klasične muzike. Dakle, Zoran R. Branković i Kamerni orkestar. Predstavljate Lefteriju disk na jednom divnom koncertu 24. septembra u 20. časa. Jesmo zaboravili nešto da kažemo? Da se zahvalim vama. I našim specifičnim okolnostima. Hvala vam, Zorane. Ne zamerite malo na kašnjenju. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete. Mi ćemo još najavljivati ovaj koncert, pošto imamo još vremena do 24. septembra. Eto, prosto na vreme kupite karte, da ne bude posle. Jao, kako nisam baš posle emisije otišao do Kolarčeve zadužbine. U nastavku emisije Srbija online mi idemo na kraći EPP blok.